U ovom klipu analiziramo sukob između gospodina Golubovića, koga ja smatram ratnikom i dobrim čovekom, i onoga malog čvarka, onoga bize. Ne može on da se tako ponaša. Ja ću sada malo da citiram onoga Dona tamo iz aviona, ovo ono. Znate, ja sam mafija, ovo ono. Alo bre. Pa ovo ti je uvod u novi svetski poredak. Pa ti, burazeru, ideš glavom pro zid. Pa ne možeš, burazeru, Don Perignon, da prozivaš nekoga ko ima neku legendu iza sebe. A ta legenda je živa legenda, gospodin Kristijan Golubović. Znači ja, koji ga i ne poznajem lično, uvek ću stati na Golubovićevu stranu. Jer vidim kako taj čovek, kakav stav ima, kakav je, razumeš? Nebitno da li on poznata ličnost ili nije. Znači, uvek ću da stanem ne na Donovu stranu, nego ću stati uvek na Golubović. Ja mislim da bi i gospodin Kristijan rekao isto da su to neotesana, neizgrađena lica. To su obične loše detinjarije, znate. Good evening, good morning, gde god da ste, sad nama ste. Gledaj ovako sada, Kristijan Golubović kaže živite život samuraja. Znači, nemojte da čačkate jaje, nego pite ovu vodu koja vam isteruje zlo do kraja. Šalimo se malo. I šta sam teo reći, večeras ćemo malo da podsjetimo i da spomenemo Kristijana Golubovića. Ja i on se ne znamo lično, ali njegov prijatelj me je video u Vinči ovde pre možda 20 dana. To je neki bokser, bivši bokser iz Kaluđerice, i ovom prilikom želim i njega da pozdravim i da nešto kažem o Kristijanu. Sada ovako. Znate da uvek Kristijan kaže trenirajte ovo ono. Znači ja se totalno se pridružujem toj Kristijanovoj filozofiji. Svi nešto pljuju Golubovića, kaže šta glumi ovo ono. Nebitno šta je Kristijan uradio i gde je bio. Sad ovako, znači vidi se da čovek sigurno i zna nešto i ima neku potporu iza sebe i da je živeo neki život koji je život, ajde da kažem život ratnika. Ovom prilikom želim da kažem da ono kada kaže Golubović i hiljade sklekova i udarac maljam u traktorsku gumu. Nije to glupost, ljudi se smeju na to. Mislim, ja Kristijana ni ne znam, lično znam neka druga lica, ali mislim da Kristijan ne čovek da uopšte ne lupeta, nego i da stvarno priča onako kako jeste. I da je prošao te neke stvari i da... A kako se zove, onaj mali, onaj čvarak, onaj biza, pizza, pizza, kako ga zovu, nisam siguran kako se on baš zove. Zašto on proziva nekoga ko ima neku rutinu? Gledajte, znači čovjek stvarno ima neku rutinu i potporu, tako da može da priča o tim nekim stvarima. Ne pričam bez veze, čovjek je prošao i ulicu i sve to nešto i govori mladim ljudima da treniraju, da budu bolji zbog sebe. Ne da ide okolo i da nešto se da se šarlataniše i da glumi mafijaša, to rade kukavice. Znači, stvarni, uigrani, znači ljudi koji su stvarno sposobni i znaju koliko vrede, nikad neće da diraju nekoga. Znači, zato Kristijan kaže, radite na sebi, budi bolji čovjek. I kada kaže u jednom snimku, skači glavom u vodu, nije to bez veze. To su sve neki elementi, jer voda te opušta, ima tu sve i svašta. Mnogo ljudi Kristijana podsmeva ali kada bi ga, ja verujem, kada bi ga uživo sreli, da bi upustili govno u gaćama, to je iskreno. I onaj mali, onaj čvarak, onaj biza, skače tu nešto po kolima, kao neka ustrana kokoška, jebote. Znači, proziva čoveka koji stvarno ima i
neku prošlost, ima sigurno i budućnost, to je zasigurno. Znači skače po kolima tamo, udara gume neke naređane, prazne gume od auta, pada preko njih, radi neke splekove sa gumama, mislim, sve u redu da čovjek radi na sebi, a kada radi nešto na silu i nešto da bi se, kako da kažem, nasilnički dokazivao, to nije to. I verujem da kad bi se stvarno susreo, pošto je prozivao Kristijana, osjećam da bi zažalio što to radi. Ja sam borac i umem da prepoznam, nebitno da li je Kristijan veliki ili mali, ili veći ili je manji, nebitno je veličina čoveka, bića. Vidi se da Kristijan ima neku potporu, malo prije sam isto rekao, znači čovjek vidi se da nije baš naivno. Znači, ja opet napominjem, ja Kristijana ne znam, niti se ja uvlačim njemu u guzicu, niti bilo šta. Znači, samo verujem i pre, dok sam išao u školu, ja nisam mafijaš, nisam ništa, znači treniram, opasan sam, ali nisam iz tih voda kao što je Kristijan ili neko ko se folira da je to nešto, a nije. Znači, samo poštujem lica koja žele da doprinesu nešto humano i značajno. Znači, trening i sve to, znači, šta god da je Kristijan radio, znači, govori nešto humano. Nikad nisam čuo lošu reč, niti ružnu reč. I on kada priča, stvarno čovjek bira reči i nema šta. Ja njega ne znam lično, ali osjećam da je čovjek na mjestu i to je to. Da, i to sam zaboravio, onaj Biza ga je nešto prozivao, Kristijana Golubovića, i onda se posle šlihta Goluboviću. Zbog čega? Znači, nemoj da radiš neke stvari koje ne valjaju, pa onda ideš da ližeš. Nemoj tako. Nego prihvati ulogu da budeš rob posle toga. Znači, ne možeš da pljuješ nekoga i ne poznaješ ga. Samo zato što misliš da si nadmen, nadmoćan ili ne znam šta. Nije u redu. To sad kao kad bi ja uhvatio da pljujem, ja učim ninjutsu i sad uhvatim i pljujem nekoga MMA borca ili boksera. Zašto bi ga pljuo? Oni momci rade svoj posao, ja radim svoj. Znači, tako isto. Ne treba nikoga. Ako mogu nešto da kažem, nešto humano i plemenito za nekoga, ako mislim da je takav, ja ću to reći. Ako čovjek nije plemenitog integriteta i elokventnog intenziteta, ja neću da pričam ništa. Znači, nego ću da ćutim i ne zanima me. Da kažem, pozdrav za sve takve ljude, kao što je nekad bio i Knjele. Ne, u jednoj emisiji sam slušao, gledao, ne u emisiji, nego preko interneta, pošto ja učim ninjutsu, to je drevni život, to i Kristijan sigurno zna. Znači, čovjek nije naivan i čovjek ima neku priču iza sebe. Ali ja opet napominjem, ja nisam mafijaš, znam dosta ljudi tog stava i te percepcije, ali ja nisam to, ali slušao sam kako oni i gledao sam kako oni funkcionišu, sva ta lica, nebitno. Oni imaju neku priču i imaju neki kodeks i to mi se sviđa kod njih. Znači, još jedan pozdrav za sve njih. Pozdrav, znači, za Kristijana, ja njega ne znam, ali bio mi je čovjek koji kaže da ga znam. Pa se vidimo u drugom klipu, ali ne volim kada neko prdi za nekoga, a ne zna ni kakav je taj čovjek, ni da li je okej, ni da li nije okej, a priča za njega i priča iza leđa. Znači, ljudi, trenirajte, radite na sebi, to i Kristijan kaže. Znači, čovjek ne kaže ništa loše, niti on neko ko, da je neka žena lapača, pa da on sad priča to, gleda u internet, pa priča. Čovjek je stvarno u tom nekom, i ima taj neki sve to oko sebe i živi tim nekim životom, tako da nemojte da mu se smijete iza leđa. Ako imate nešto, recite mu lice. Ja mu kažem u lice, evo sad i preko ovoga,
znači da čovjek je na mjestu. Da nije, ja bih rekao da nije, nebitno da li je to opasno lice ili nije, znači čovjek je stvarno u redu. Znači što sam spomenuo Kristijana, mislim da je čovjek u redu, mnogo njih ga pljuje, to svaki dan čujem od ovih nadri mafijaša, lažnih i bubašvaba. Znači ja mislim da je čovjek totalno ok, a ko šta ima može da mu kaže ili ovako ili da mu kaže u lice, ali mislim da to ljudi samo rade da bi podigli svoj ego. Pozdrav svima, ćao!